pre svega sat. Vi se sećate da je jedan od ključnih faktora bio sat koji je pronađen ispred vozila. Na tom satu mi smo izelovali sve otiske, odnosno uzorke DNK i sve papilarne linije. Tu se nalaze samo Stefanovi otisci i samo Stefanovi uzorci. Takođe, očevici koji su se nalazili na licu mesta kada su govorili i svedočili o momentu kada je faktički on stigao na to lice mesto, čuli su razgovor ljudi koji je bio normalan razgovor koji je trajao neko vreme i nakon toga prestao